A vamo! Gavrića je udavio večeras da Gavrić priča šta misli o njemu napolju kralju. Udavio je Gavrića kralju. Ali Filip, ljudi, Filip je karo na farm koga htio. Majka što je majka od sekunde. Poenta što on se tako zaljubio jedu, ne može se sjeti se Marijane u prvoj sezoni, koja je to bolešćina bila. Vređaju se, gađaju se, ona ga pljune, on je gurne, ona padne, ona ustane, udari ga flašom, ciglom u glavu, ona ovako mu udari ga. On volim se, ona ja tebe volim, mrzim te, ja tebe mrzim. Ona njemu drogi raz, on njoj jebe se za pare, to naši šta je to bilo. To nema šta, to je katastrofa. Mi smo mala beba. Dođu za sto, mislim. Svađa njih dvoje mala beba. Volimo se, mi ne možemo bez drugog. Kradeš po tržnim centrima. Puneti se. Šaniraš, kradeš, drogira se. Svi dokad je skinao Mikoviću, one bre. Stikere za šakvima. Sveće su poslednje žurke, Boro, što su radili. Da potuči se neko dožene. Pa ja i ona na kraju. Ne, ja i ona kod dožene. Matora se potuči sve njom. Ne, onaj Filip... Matora se moraju potuči sve njom, što bi se? Milković je Matora, a... Matora se povukla, pobila se Marijano, čovjek. Da, nije to zadnja žurka. Zadnja, Boro, sviđa. Ja sam se zadnju žurku s njom na kraju, a Matora je pre toga žurka. To je šta žurka, Boro, Boro? Nije pitan, Matora nije taj... I šta kada se svi fabrike se nao odokla, a kako je Matora Marijano? Osim ličina.